Trećeg konjičkog eskadrona. Kapetan Uzelac. Mi ga zovemo Taras. Lepo. Gde ste se zaputili? Gospodine pukovniče, vi ste ovde najstariji po činu među nama. Mi vas slušamo. Gde vi kažete, mi za vama. Ja se živ Švabama predat neću. Ni ja! Gospodine majore? Da. Ovaj što ga zovu Taras. Odakle je taj? Kako je to ime? Taras Buljba. Slavni ruski kozak. Pokret.